Pozdravljam sve prisutne i želela bih nekoliko reći da kažem o protestu inženjerske komore koja je zakazana danas u 12 časova ispred Skupštine Srbije. Kao član inženjerske komore od njenog osnivanja, odnosno 2003. godine, imala bih mnogo štošta da zamerim toj komori i njenom rukovodstvu, međutim, rukovodstva su prolazna, a članova inženjerske komore ima preko 30.000 i smatram da inženjerska komora treba da bude jedno slobodno profesionalno udruženje, potpuno nezavisno i ne može se urediti kao javno preduzeće. Znači, komora treba da funkcioniše nezavisno, pre svega kad je sud časti da ne bismo imali zloupotrebe kao što koje smo imali vezano za rušenje ovog potpunog zida, gde su inženjeri CIP-a, oduzete su im licence od strane ministarstva, a najveći propust je zapravo propust Koridora Srbije i izvođača tog objekta. Znači, ti inženjeri su žrtvovani. Odluku o tome je trebala komora, a ne ministarstvo na čelu sa gospodinom Mihajlovićem. Između ostalog, tu se vide sve nelogičnosti i nedoslednosti zakona kojima mi ovde danas u Skupštini raspravljamo, jer zapravo zakon o planiranju i izgradnji i zakon o ozakonjenju objekata su loši zakoni i oni ne bi smeli da budu doneti dok se ne reše neka zaista bitna pitanja, a pitanja su sledeća. Znači, da se reši pitanje restitucije, da se reši pitanje supstitucije drugom zamenskom imovinom, da se sredi katastar za čije sređivane su u poslednjih 10 godina dobijena ogromna sredstva, međutim imamo situacije gde se faktičko i stanje na terenu i stanje u katastru ne poklapaju. Smatram da je namera zapravo predlagača zakona da uvede prostorno planiranje u sivu zonu kako bi mogli da u toj zoni funkcionišu određeni povlašćeni moćnici i određene povlašćene grupacije. Zakon o legalizaciji takođe nije imao nikakvog efekta za sve ove godine, kroz njega pokušavaju da se legalizuju objekti koji nikada ne bi smeli da budu legalizovani i produžava se to stanje u nedogled, jer takođe smatramo da to zapravo odgovara vlasti. I još jednom ću pomenuti, pošto je zaista moja suštinska tema, protest inženjerske komore. On nikako, inženjerska komora ne sme da bude ring borbe između bivših ministra i sadašnje ministarke. Znači, udruženje treba da bude nezavisno od politike i ako neko treba da se obračuna sa svojim rukovodstvom ili da ga smeni, to mogu samo preko 30.000 članova inženjerske komore. Ja ću danas u 12 časova, naravno, kao član te komore i kao poslanik Skupštine Srbije, izaći ispred Skupštine da podržim taj protest, jer taj protest ima izuzetan značaj, s obzirom da je prvi protest inženjera u Srbiji protiv oseone vlasti i u borbi za svoju profesiju. Hvala najlepše.